Milika je pravni tehničar bez zaposlenja, ali sa vrednim rukama i kreativnim idejama. Stoga se latila alata, žica i poludragog kamena i tako spojila uživanje u izradi nakita i mogućnost zarade. U svakom slučaju se dopuni budžet, može malo, a u ovim današnjim uslovima ništa nije više. Može da se zadovolji ta potreba za kreativnošću, da se malo sedi, da se malo isključi od svakodnevice. Hobi polako postaje posao i za druge kreativne nišlije, u čijim rukama perle, konci, tkanine postaju nakit ili neki drugi unikatni predmet. Uživala sam u pravljenju samog nakita, pa sam i drugaricama inače pravila, to se svima dopalo, a najveća nagrada jeste kada vidim osmeh. Nekad radim i ceo dan, ako nešto počnem da radim, podežurim da završim i kako će to da izgleda, nekad i 10 sati. U okviru udruženja Niški kreativci, oko 200 ljudi sa kreativnom idejom organizovano prodaje svoje rukotvorine na pijaci, sajmovima, festivalima. Mi smo udružili tu neku energiju i tu neku kreativnost i stvorili mogućnost zarade. Nismo tražili, znači, da nam se da neki posao, nešto. Mi smo jednostavno rekli ljudima u gradu, pa možete vi nama da date šansu. A sve ostalo je sposobnost, ideja, rad i upornost. A to je rezultiralo podrškom grada i Lediba i stalnim širenjem grupe.